Poštovani gledalci, dobroveče, gledate Razgovor s povodom. Nikola Dašić novi je gradonačelnik Kragujevca. Za njega je juče na sednici gradskog parlamenta, koja je sazvana po hitnom postupku, glasalo 70 od ukupno 87 odbornika. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Gospodine Dašić, u prvi dan na novom radnom mestu, kako vam je protekao dan i kako vam izgleda novo radno mesto? Hvala na pitanju. Dan još nije protekao, dan će se odužiti danas. A i siguran sam i u budućnosti će trajati jako dugo, ovaj posle ima preko glave. U svakom slučaju snalazim se u ovom trenutku, još imam mnogo toga u što treba da se uputim. Da se uklopim sa ljudima koji tamo već rade, da nađemo neki zajednički jezik i zajednički način funkcionisanja i mislim da će sve biti u redu. Juče nakon obraćanja medijima, nakon vašeg izbora, rekli ste da ćete organizovati sastanak sa članovima gradskog veća. 11. člano je gradsko veće u sazivu. Da li je taj sastanak okončan i šta je ono prvo što ste rekli novim gradskim većnicima? Doduše, neki su novi, neki su i stari. Da, neki su novi, neki su iskusni, neki su stari, imaju novu energiju. Biće to dobro. Juče je bio dan kada smo birani. I juče nije bio dan kada je trebalo da im držim dug sastanak. Poželao sam im sreću. Uputio sam ih u neke osnovne načela, neka osnova po kojima ćemo raditi. Prosto to je to. Mislim da su i oni svesni da neki sistem mora da postoji. Bez sistema sve se raspada. I mislim da im je sasvim jasno kako to treba da funkcioniš u budućnosti. Ja sam potpuno uveren da svako od njih ima i sposobnost i mogućnost da se uklopi u ovu igru i gurećemo dalje. 70 odbornika glasalo je za vaš izbor. Prilično velika podrška odbornika u gradskom parlamentu. Samo dve izborne liste nisu u okviru vladajuće koalicije. Recite mi, čini mi se da su pregovori sa koalicijnim partnerima bili kratki i efikasni i na osnovu čega ste birali političke organizacije sa kojima ćete sarađivati? Pa znate kako, u ovom trenutku lično smatram, uzevši u obzir kompletnu situaciju u kojoj se nalazi ne samo Kragujevac, nego čitav svet, smatram da je potrebno jedno jedinstvo. Iz tog razloga sam odlučio da idem na širu podršku, na širu koaliciju. Više puta u intervjuima sam i govorio, smatram zaista, bez obzira sad ko je u koaliciji ili ko nije, da smo mi svi Kragujevčani, niko ne može Kragujevac da voli više ili manje. I jednostavno smo razgovarali gotovo sa svima, kogod je bio spreman i iskazao je volju da sarađuje sa nama i da prihvati program koji mi imamo i čije se takođe načela uklapaju u naš program, da bismo mogli to na neki funkcionalan način zajedno da izvedemo kako treba. Mi smo prosto otvorili vrata i rešili da sarađujemo sa što većim brojem izbornih lista. Kažete, razgovarali smo gotovo sa svima. Šta to znači? Znači da sa nekim niste razgovarali? Pa nismo razgovarali sa listom koja je bila okupljena oko Veroljuba Stevanovića. To je u principu jedna lista s kojom nismo razgovarali. Mogli smo na kraju krajeva i sa njom. Ja se nadam da ćemo imati korektan odnos bez obzira što su oni ostali u opoziciji i da ćemo sarađivati u nekoj drugoj formi u budućnosti. Zašto da ne? Ali sa njima nismo. U suštini oni su nam bili najveći takmac na prethodnim izborima i prosto to ide tako. Ne bi baš bilo zdravo da parlament u potpunosti ostane bez opozicije. Da li ste razgovarali sa grupom građana Alternativa, Kragujevačka inicijativa, Ekopark? To vas pitam zato što je to još jedna od izbornih listi koja je u ovom trenutku ostala u opoziciji u gradskom parlamentu. A kažete da je negde zajednički imenitelj u tom pregovoru bio interes Kragujevčana. Sigurna sam da i oni zastupaju slične stavove kao i vi kada su ti opšti interesi građana u pitanju. Da, tako je. Njih jako poštujem i cenim, naravno, kao i svakog drugog na političkoj sceni u Kragujevcu. Razgovarali smo sa njima. Međutim, prosto u nekom trenutku nismo mogli da se nađemo zaista. Nismo postigli dogovor. Nema ništa to specijalno oko toga. A šta je bilo sporno? Pa, kako da vam kažem, to su neki interni razgovori i sad zaista možda ne bi bilo korektno baš prema tim ljudima. Ja sam malo pre rekao da poštujem i njih, da iznesem detalje. Jednostavno, nismo se našali. To ne znači da u nekom trenutku nećemo sarađivati na bilo koji drugi način i to je to. A kakva je razlika između Alternative, recimo, i Pokreta 300 Kragujevčana?
Evo, pa znate, kada me pitate tako nešto, zaista razlika između mene, vas i svakog drugog Hrgojevčanina. Svako ima svoju priču i ličnu i programsku kroz političku opciju koju zastupa, tako da bi sad to moglo da se piše verovatno jedan malo duži elaborat na tu temu. Ali se ne radi prosto o tome, jednostavno ovo su bili lični razgovori u kojima smo donijeli odluku zajednički da u ovom trenutku ne sarađujemo u smislu stupanja u koaliciju. Kakav je stav prema Srpskom pokretu obnove? To je još jedna od političkih organizacija koja je formirala odborničku grupu u lokalnom parlamentu, imajući u vidu da su vam oni politički partneri na nacionalnom nivou. Pa ja zaista u Kragujevcu, nevezano od toga što se dešava na republičkom nivou, prema Srpskom pokretu obnove nemam neki posebno opredeljen stav u ovom trenutku. Mi smo njih posmatrali kao jednu zajedničku listu, onako kako su oni nastupili na izborima. I ja zaista ne bih se dalje niti uvlačio, niti petljao u to zašto se ta lista razdvojila u nekoliko drugih grupa. To je njihova interna stvar i na njima da vide šta će u budućnosti da rade. Ali mi ih prosto posmatramo tako kako su i nastupili u kampanji prema onome što su pričali građanima i prema onome što su obećavali. U sastavu gradskog veća, čini mi se, osmoro je gradskih većnika iz redova Srpske napredne stranke, odnosno koalicija okupljena oko Srpske napredne stranke. Da li su ostali kadrovi najbolje rešenja za resore koji su im pripali? Pa znate kako, Bolje od onih koji su dolazili iz vaših redova? Pričate o većnicima, osmoro većnika koji su... Ne, pitam vas, osmoro većnika je iz Srpske napredne stranke, tako odnosno je. Zapravo koalicije. Da li su preostali? Jeste, da li su preostali? Da. Pogrešno sam shvatio. Mislim da su dobri. Mislim da smo dobri u svim našim razgovorima, naravno i koalicijni partneri, bez obzira što su u ovom trenutku manji od nas, imali su očekivanja od nas i mi imamo očekivanja od njih, ali to se ne odnosi samo na njihove većnike i druga lica koje će participirati u vlasti, odnosi se i na moje saradnike iz Srpske napredne stranke. Mi moramo da poštujemo neku dinamiku po kojoj ćemo raditi i svako ima šansu od njih da se dokaže. Na kraju krajeva ni ja, pre svega ovoga, dok prosto ne krene, ne prođe neki period, ne mogu da znam koliko od njih svako pojedinačno može da doprinese. Pritom mislim na ona lica koje ne poznajem lično. Duži vremenski period, njih sad već neko vreme i znam, ali imaju svoju priliku. Imaju svoju priliku isto kao i naši SNS, da kažem, većnici, da zaista učine maksimum resoru koji vode. Ako ne mogu, pa nije ništa sporno. Mislim, to se u startu odnosi na mene. Ako ne mogu da uradim ono što treba da se uradi u gradu Kragujevcu, a meni će građani smeniti. Tako se isto odnosi na većnik i na sve članove našeg tima. Ako budemo radili kao jedan, ja smatram da hoćemo, napravit ćemo dobar rezultat. Ako ne budemo radili, menjat ćemo. I ja mislim da je potpuno u redu da neko ko ne može da se uklopi, ako to proceni u nekom trenutku, jednostavno da desni žmigavac da se isključi iz trake i da uleti u celu priču neko ko to može. Ali svakako ne bih išao sa tim nekim predviđenima, jer u startu svako ima šansu i zaista mislim da su to ozbiljni kadrovi, da mogu da iznese svoj posao i mislim da samo zavisi od njihove volje, želje, truda i pre svega rada. Ukoliko govorimo o strukturi gradskog veća, došlo je do nekih izmena, neki su resori ukinuti, kao što je resor za unapređenje položaja, gradski većnik za unapređenje položaja penzionera i nemamo, čini mi se, gradskog većnika za elektronsku upravu, IT, za IT tehnologije, ajte da skratimo taj resor. Zbog toga smo, odnosno, na to mesto došlo su dva nova resora, gradski većnik za finansije. Da. To je potrebno Kragujevcu? Izuzetno. Zašto? Možda bi neko rekao da je to iz razloga zato što sam ja po vokaciji ekonomista i dosta se bavio u životu poslovnim finansijama, ali zaista smatram da u ovom trenutku, uzevši u obzir kompletnu situaciju, ne samo u Kragujevcu, u svim opštinama, gradovima u Srbiji i u svetu, mi trpimo velike gubitke zbog koronavirusa, privreda je oštećena na neki način, država troši neki novac da pomogne privredi, ali u isto vreme imamo i odlaganje plaćanja poreza na zarade zaposlenih. Taj porez je u principu najveći budžetski prihod grada, tako da Kragujevac sigurno, kao i svi drugi gradovi i sve druge opštine, ništa manje, ništa više, nije u onakvoj situaciji koja se očekivala u trenutku kada se donosio budžet za 2020. godinu.
posledice cele ove priče oko virusa COVID-19 mogu da potrebi malo duže, mada očekujemo vakcinu u nekom skorijem periodu, ali svakako će se odraziti na ekonomiju i u Evropi, i u Americi, na celoj svetskoj sceni i u Srbiji, mada smatram da se nalazimo zaista na stabilnim nogama i da ćemo to moći da iznesemo, ali da bismo to iznali, mi moramo da imamo zaista stručan kadar i finansije su tu jako bitne, sve kreće odatle. Od dobrog planiranja finansija nama zavisi koliko ćemo moći da ulažemo u servise grada, koliko ćemo moći da investiramo, koliko ćemo moći da se bavimo svim nekim ostalim stvarima koje su bitne za grada, a da pre svega u istom periodu održimo potpunu likvidnost, da nikad više ne dođemo u situaciju da zarade zaposlenima u gradskim preduzećima ili u samom gradu budu neisplaćene, da se duguje, tako da finansije jesu prioritet, zato što od njih sve kreću ne zbog sebe samih, nego zbog sprovođenja kompletnog programa u budućnosti. Imate li u ovom trenutku neku informaciju kakvo je stanje u lokalnim javnim financijama? Juče ste izjavili da ne posjedujete potpune informacije u ovom trenutku. Možda ste danas nešto novo saznali. Danas prvi radni dan. Sigurno sam da vas je to prvo zanimalo. I to tek prva polovina jeste me zanimalo. Danas sam razgovarao i sa našim većnikom, namjerno kažem našim, on je većnik za financije svih naših Kragujevčana. I još pred nama zaista postoji dosta analiza. Nije to tako jednostavna stvar da se u nekoliko sati pre podne završi. Pritom ja sam morao da posetim notara, da overim potpis, da još nekoliko drugih organizacijnih stvari pri dolasku na dužnost završim. Tako da zaista nismo imali vremena previše da uđem. Ali ono što znam, informacije koje imam jeste da Kragujevac jeste likvidan, da pored problema s druge strane sa nedostatkom prihoda od poreza na zarade imamo i problem što se nama letos desila jedna nova tužba koja nam je skinula 170 miliona iz 2011. ili 2012. Nemojte sad da me uzmete u ovom trenutku za ozbiljno. Ali u svakom slučaju dovoljno smo likvidni da podnesemo teret svih tih priča i da opet, kao što sam rekao malo pre, ne dođemo u situaciju da gradski servisi trpe, da zaposleni u javnom sektoru trpe. A kone si tuže? Mislim, koje tuže? A ne bih u ovom trenutku ulazio u to, zato što moram do kraja da uđemo predmet. Tako nije problem. Uradi se sve, no nije ništa tajno o nekim radovima koji su izvođeni 11. 12. godine i nisu plaćeni dobavljaču. Prosto to se dešava. Govorili smo o sastavu gradskog veća, što se tiče pomoćnika gradonačelnika, u ovom trenutku njihova imena zvanično bar nisu poznata, nezvanično se pominju neki predstavnici političkih organizacija. Vi postavljate pomoćnike gradonačelnika, kada možemo da ih očekujemo i o kojim kandidatima razmišljate u ovom trenutku? Pa imaćete pravu informaciju u trenutku kada se to desi. Ja mislim da će jako vrlo brzo da se desi, ali još uvek razmatram određena rešenja. Pre svega moramo biti realni i moram ja biti realan i reći vam da postoje i stranke koje su s nama već u koaliciji, pružile su podršku na glasanju za gradonačelnika i gradsko veće, a koje se ne nalaze već u veću i naravno da će i oni biti pozvani da delegiraju najbolje svoje kadrove, pa da vidimo. Ali u ovom trenutku prosto ne bih odgovorio do kraja na to pitanje, jer nemam ja sam konkretan odgovor. Ali ima kandidata, tu je POKS, tu je novoformirana odbornička grupa. Ima kandidata, niko nije tu da pravi samo koreografiju, da će omogućnost svima da delegiraju prave ljude i da se uključu u rad. Veliki tim, dobar tim, nama je značajno da svi budu motivisani da rade i da prosto napredujemo gurom dan za danom, godine za godinom i da istaknemo mandat kako valje. Zbog čega ste odlučili da bude gradski većnik za sport, a ne pomoćnik gradonačelnika za sport? U čemu je razlika? Pa znate kako, gradsko veće telo koje donosi odluke ima samo po sebi veću težinu od pomoćnika gradonačelnika, jer se slažete. Mi smo imali priču u kampanji, to nije samo priča, to je naše obećanje, da ćemo razvijati sport u Kragujevcu. I kao jedna od najvećih investicija koje se izdvajaju, a to je investicija od 30 miliona evra, jeste izgradnja novog stadiona Čika Dača. Sve to govori o tome da zaista sport kao neka društvena delatnost će biti u fokusu i ovog gradskog parlamenta i ove gradske vlade i pre svega Republike Srbije, nove vlade koje je potrebno da se formira ovih dana i pre svega naravno i predsednika Aleksandra Vučića.
shodno tome, smatrali smo da je uveć u pravo mesto za sport u ovome trenutku i mislim da nismo pogrešili. Ukoliko govorimo o nekim planovima za naredni period, vi ste juče najavili da će biti nastavljeni svi kapitalni projekti koji su u prethodnom mandatu bili započeti. Na koje konkretno projekte mislite? Evo, pomenuli ste sada stadion Čikadača, sem toga. Stadion Čikadača je nov projekat. Mislio sam na sve projekte koji se već izvode, koji su započeti i isplanirani, recimo planirana je i pribavljena imovina, odnosno otkupljeni objekat i zemljište za novu autobusku stanicu i svakako da takav jedan projekat meni ne pada na pamet da obustavim. Naprotiv, mnogo mi je drago što me je dočekao i što će moći za vreme ovog mandata da se realizuje, ali ipak Kragujevcu je krajnje potrebna nova, jedna moderna, svetska, međunarodna autobuska stanica. To je jedna jako lepa stvar. Znate, mnogo je lepo kad dočekate u mandatu da vas čekaju neki projekti, mnogo je loše kad dočekate da vas čekaju neki dugovi. Nažalost, Kragujevac dugova ima i imaće ih još jako dugo. Ali borit ćemo se sa time. Bitno je da projekti idu, da se kotrljaju, odvijaju i na nama je da ih guramo što brže. Među porukama koje ste juče poslali građanima Kragujevca jeste da ćete se zalagati za ravnomeran razvoj kako grada, tako i sela. Na šta ste konkretno mislili? Pa na šta sam konkretno mislio? Nekako sam, ja mislim, baš u svom govoru, kada sam predstavljao većnike pre toga u nekoj najavi, mislim i pomenuo da je naša dužnost da ne zaboravimo naše srpsko-šumadijsko selo koje imamo. Nekako se to kroz generacije provlači da je selo izostavljeno, a nažalost u većini sela sve manje i manje deca. Lično smatram i morat ćemo da napravimo ambijent u kome će deca poželjeti da ostanu. A kako bi poželjeli da ostanu, osim da imaju sve one uslove koje imaju deca u gradu. Znači da nemaju potrebno da dolaze u grad zbog interneta, zato što tamo nemaju domet, dobre televizije ili nemaju put, imaju problem sa blatom, lošim putevima ili nemaju osvetljenje. Znači prosto sve neke osnovne stvari mora da imaju uslove selo. Tu su domovi kulture, tu su neki sportski tereni na selu. I pre svega na nama je zadatak da tu decu u selima gde ih još uvek ima zadržimo, jer je mnogo lakše zadržati decu na selu nego vratiti ih. Tako da zaista ćemo se i lično kao grad kroz naš budžet u budućnosti pobrinuti da bude lakše tim ljudima koji funkcionišu tamo, da im pomognemo da urede atarske puteve, a i da se potrudimo da utičemo na vladu Republike Srbije da malo više pogleda i šumadijskog seljaka koliko je to moguće u odgovarajućem budžetu. Iz ovoga što ste sada rekli, stiče se utisak, a i naravno iz onoga što ste govorili juče nakon i tokom sednice gradskog parlamenta, da favorizujete neku jednakost, kako između žitelja grada, tako i žitelja sela, između vlasti i opozicije, jer to je jedna od osnovnih poruka koju želite da pošaljete građanima. Da jeste, zato što ne znam, ja lično, a i moje okruženje, i mislim najveći broj Kragujevčana, od uvek želimo jedno normalno društvo bez podela. I zaista smatram, koji posao radi, ako ga radi vredno i pošteno, da taj čovjek vredi. Ne treba da se deli ni po imovinskom statusu, ni po boji kože, ni po veroispovesti, ni na koji drugi način, a još najmanje nama Srbima zaista treba da se delimo na političkom planu. To je isto jedan od razloga zašto danas imamo tu široku koaliciju u gradu, iako vi znate da po broju mandata nama ta koalicija nije bila potrebna, sve je mogao SNS sa svojom listom sam da iznese. Zaista želim jedno društvo u kome nema podela. To mi je, mislim, koliko možemo da utičemo u nekom kratkom vremenskom periodu na to, ne znam, ali ćemo dati svakako svoj doprinos. Hoćete li možda imenovati savjetnike? Hoćete li imati savjetnike? Da, imaću. Koliko? Imaću u ovom trenutku još, ne znam, nekoliko imena imam u planu. To će biti, naravno, savjetnici na neplaćenim funkcijama, ne ljudi koji će se baviti nekim poslovima, nemojte da mislite da je to nešto specijalno, mislim da i ranije nije bilo. Prosto ja kroz karijeru imam dosta kontakata i poznanstava, mi imamo neke naše Kragujevčane i u Beogradu koji su jako uticajni u svojim karijerama, koji bi dragi volje pro bono za grad Kragujevac bili tu bez obaveza da budu svaki dan na poslu, ali po potrebi da mogu da se priključe ako se obavlja neki posao iz domena njihove ekspertize, zašto da ne. Meni je to skroz ok, ja sam razgovarao i sa nekim ljudima i u Beogradu, imam čak jednog momka, ja se nadam da ću ga uskoro predstaviti, koji je sjajan stručnjak u inostranstvu, a vrlo često je ovde, zašto da nemamo pomoć ljudi koji jednostavno žele svom gradu da
doprinesu, nebitno da li žive ovdje ili žive negdje drugo. Mi svi volimo Kragujevac, to je normalno. Životni standard također je jedna od prioriteta u vašem budućem radu, da bi građani mogli, da bi zapravo moglo da dođe do većeg životnog standarda, neophodan je dolazak novih investitora u Kragujevac, otvaranje novih radnih mjesta. Imate li planove u toj oblasti i kakvi su oni konkretni? Pa znate kako, mi imamo situaciju, u nekoliko prethodnih godina, odnosno u prethodnom mandatu, da je broj nezaposlenih u Kragujevcu spušten približno za nekih 8.000 i to nije nikakva priča, to su neki podaci koji se preklapaju i u PIO fondu i u Nacionalnoj službi za zapošljavanje, zahvaljujući naravno otvaranju novih radnih mjesta. Na nama je da ubrzamo taj proces, da privučemo još više direktnih investicija ovdje u privredu. U ovom trenutku imamo u razvoju, mada sve to korona realno stopira, ko će sada da dođe iz inostranstva da priča s vama u trenutku kada se bore sa svojim problemima ili ne mogu da putuju aviona. Ali sve to mora da proće i mi moramo da guramo dalje, da dovedemo što više investitora. Na nama je gradskoj vladi i svakom od nas koji radi u njoj da napravimo pravni ambijent, odgovarajući ambijent u kome prosto investitor može da pronađe svoju motivaciju da dođe i da ovdje otvorili fabriku ili neki inženjerski kamp ili šta god drugo, da zapošljava decu iz Kragujevca i ljudi iz Kragujevca koji još uvijek nemaju posao, jer to nas pogađa direktno, odnosno pogađa budžet grada Kragujevca. Znači, porez od zarade, kao što smo malo pre rekli, je osnovni element budžeta grada Kragujevca, najviše ga puni, što više zaposleni, to je veći budžet. Kragujevcu lakše i da vraća kredite i da ulaže u infrastrukturu i da radi sve ostalo. To je prosto jedan krug. U isto vreme planiramo zaista i nadam se, danas sam razmenio poruke sa rektorom Filipovićem, da uspostavimo dobar odnos zaista i sa univerzitetom. Taj univerzitet je jedna takva prednost koju Kragujevac ima u odnosu na masu drugih gradova u Srbiji i da zajednički pokušamo da obrazujemo decu, a na njima je u stvari da decu obrazuju u visokom školstvu, a na nama je da obezbedimo uslove da ta deca koje dolaze iz Srbije požele da se ovdje udaju žene, stvaraju svoj porod, zaposle se i ostanu da žive. Pred bi bio u nekom trenutku, bar moja velika želja, da Kragujevac konačno krene sa rastom broja stanovnika. Da postane, mislim, na neki način, ajde da dodam, neki centar na kome kreću migracije, kao što je to od uvijek bio Beograd u Srbiji, ali ne mjesto odakle ljudi odlaze. Kada smo govorili o otvaranju novih radnih mjesta, porezi od zarade koji se slivaju u lokalni budžet, u jednom trenutku, prema rečima bivšeg gradonačelnika, taj prihod je bio smanjen čak, čini mi se, 70%. Da li se planira u ovom trenutku neki rebalans? Biće nužan u ovoj godini, čini mi se. Postoji realna mogućnost, ali u svakom slučaju vas opet molim, znači dajte mi još malo vremena za konkretnije razmatranje budžeta i obaveza koje imamo u ovom trenutku. Što se tiče ovih kapitalnih investicija, rekli ste i govorili smo večeras o tome, biće nastavljene, međutim računate, kako ste ponovo juče rekli, na pomoć predsjednika, na pomoć države. Kada kažete računamo na pomoć države, šta to zapravo znači? Pa tako je, znate kako, na svaku pomoć, svaka pomoć je u svakom trenutku dobrodošla, mislim da pomoć može da smeta samo sujeti, a sujeta nije dobar saradnik. Ali pre svega finansijsku pomoć. Zašto to kažem? Zato što svaka lokalna samouprava u Srbiji u manjoj ili većoj meri zavisi od republičke vlade i finansijske pomoći, odnosno transfera sa nivoa republike i projekata. Mi, nažalost, to nikad nije prikazano na pravi način, niti se o tome govorilo. Pa nije, prosto nije odrađen, ajde da kažem, neki politički marketing, ali Kragujevac je imao strašno veliku dubiozu u nekom trenutku i Kragujevac je primao strašno veliku količinu novca i sredstava i pomoći od strane Republike Srbije i dobar deo toga se nije video. To su, recimo, davanje iz tekuće budžetske rezerve na kraju godine, da ne znam, sad ću okvirno da vam kažem, u ovom trenutku zaista ne ispremam podatak, niš dobio 50, Kragujevac 350 miliona u nekom trenutku. Nije se vidjelo zato što je odlazio u dugove. Znači, imali smo strašno mnogo presuda, tužbi, mnogo pretnji koji su u svakom trenutku se pojavili i pretili da sruše likvidnost grada. I tu je država mnogo pomagala, ne radi se o malom iznosu.
Pored toga, mi zaista imamo i sad u toku dosta investicija koje su podržane od Vlade Republike Srbije, od uređenja jezera Bubanj, Palate Pravde. Znate, Palata Pravda možda meni lično ili svakom drugom ko se ne sudi u životu i nema dodira sa sudom, ovo ne predstavlja nešto mnogo, ali to je centar. To je regionalni centar, znači takvu Palatu Pravde trenutno nema ni Beograd. To je zaista nešto što govori da Kragujevac jeste centar regiona i četvrti grad u Srbiji i da ga vlada doživljava tako. Meni je zaista, zaista žao posle svih tih investicija i svog tog novca koji je došao ovde, a imali smo takvu situaciju da drugačije verovatno nije moglo ni da bude, da se ne vidi koliko je do sada vlada davala. Međutim, u našem ovom novom, hajde da kažem novom, ali svakako ambicioznom investicijnom planu Srbija 2025. prema mojim saznanjima i nekim razgovorima i sa predsednikom Aleksandrom Vučićem i sa nekim drugim kolegama u Beogradu, sasvim je jasno da će Kragujevac imati posebno mesto. I mislim da imamo svu potrebnu podršku da... A možete li to da nam potkrepite sa nekim podatkom? Pa mogao bi, ali... Posebno mesto zvuči posebno mesto. Pa posebno mesto. Mislim da će zaista dosta toga biti uloženo u Kragujevac i tu pomenuli smo i Čekadaču i Severnu obilaznicu i vezivanje na Moravski koridor. Mi imamo projekt u budućnosti koji nas čekaju da takođe ne može bez pomoći države, to je i regulisanje otpada, potpuna rekonstrukcija i sanacija kanalizacione, kišne kanalizacione i vodovodne mreže u gradu. Kad bih krenuo sad o svemu da pričam, verovatno bi se malo odužilo, ne mogu u jednom trenutku svega ni da se setim, ali zavisno se radi o velikim investicijama za kratak period. Nije to samo jedna stvar, to je mnogo stvari koje vrede, ne znam, od 5 do 30, 50 neke stvari vrede i 250 miliona. Aha, da, preskočio sam, navela bitna stvar energetika, tako je, mi hitno moramo da nađemo način i način i imamo i da rešimo ljude. Ja se nadam do iduće, nadam se iskreno do iduće grejne sezone, da više ne trujemo Kragujevac. Ja godinama sam ove terasu u nekadašnjem mom stanu, sam gledao kako čitava ona pivara, Lekina bara, ceo taj grad, ovaj deo grada noću, kada se popali energetika, se kupa u dimu. Nije lako, ne možete da osušite veš, deca vam udišu kancerogene materije, a živimo u 21. veku. To stvarno jeste komunalni prioritet. Kažete, lokalna samouprava bit će servis svih građana. Tako je. Šta podrazumevate po tim? Pa znate kako, ja mislim da smatram najiskrenije da neko ko radi za lokalnu samoupravu ili državnu samoupravu, radi u bilo kojoj javnoj službi i plaćen iz budžeta, odnosno novca svih građana, mora sebe da doživi kao servis. Nažalost, kroz našu istoriju je sistem zaokružen tako da nekako su javni službenici uvijek bili nedodirljivi. U većine slučajeva su bili nedodirljivi, retko ko, zavisi od ličnog karaktera, je bio naravno i uslužen i zaista na usluzi građanima, ali ono kada vas šetaju šaltera do šaltera, kada su neljubazni prema vama, a vi ste došli da odradite nešto ne zato što želite, nego zato što morate da dođete na šalter, je nešto što je po meni nedopustivo. Po meni je čast raditi u javnom sektoru, to je i u zapadnim zemljama takva priča, ali u tom trenutku morate da shvatite zbog koga ste vi to. I zaista da se potrudite tog građanina da izađete u susret. I to je nešto zašto ćete trebati zaista puno energije, nametanje nekog novog sistema, iskraćivanje procedura i sistem će pružati neki tihi otpor, ajde da kažemo neki tihi bojkot, to ja znam. Svesni smo svi toga, ja mislim da nema ko toga nije svestan, ali borba je pred nama. Borba je pred nama. Opet kažem, zaista sam, kao što ste malo prepomenuli, za tu neku jednakost. Svi smo mi Kragujevčani na isti način, ali nismo svi vredni. I smatram da grad zaslužuje da ga vode vredni ljudi i da u gradskim službama rade vredni ljudi. To je suština. Vredni ljudi. Tako je. Htela sam da vas pitam, vezano za ove investicione projekte, pomenuli smo, nemamo više gradskog većnika za IT, ali data center, izgradnja napreduje, imate li podatak kada će biti završena i svečano otvorena? Mislim da je to jedan od onih kapitalnih projekata čija se izgradnja najbrže završava. Tako je, nemam tačan podatak, ali ja to očekujem da se krajem ove, početkom sledeće godine, nemojte samo da me držite za reč, možda nisam u pravu, ali na konstataciju da nemamo više većnika za Smart City u gradu, to nije razlog tome
što će biti digitalizacija manje prioriteta. Mene prvo od čega je danas na mom prvom radnom danu na poslu zabolela glava jeste što moram da potpišem sve u 6 primjeraka. Hitno moram neki dokument s management. Žao mi je tih šuma koje se seku, žao mi je i ljudi koji štampaju tolike papire, žao mi je papira koji se baca. Meni je ta digitalizacija u krvi, ja sam prilično informatički pismen i svakako ću u nekom trenutku, što skorijem, to kažem nekom trenutku do kraja meseca, pronaći odgovarajući kadar da malo poradi na Smart City-u i da se više založim u tom pravcu, ali u ovom trenutku nije potrebno za to da postoji većnik. U ovom trenutku da. Da bismo mogli da dođemo i do Smart City-a, mi moramo da imamo sređene finansije. Bez finansija ne postoji ništa dobro. Gospodine Dašiću, kadar ste Srpske napredne stranke, gospodin Nikolić, prethodni gradonačelnik, takođe je iz SNS-a. Šta je to što ćete zadržati od načina na koji je on vodio grada? Šta je to što nameravate da promenite? Pa znate kako, meni je interesantno pitanje. Ja tek sad mogu da vidim kako je on vodio grada, odnosno tek ću videti sve što je dobro, sve što je kvalitetno. Naravno, zadržat ću. I to je još jedna od stvari gde nema mjesta zaista za sujetu. Nema razloga nešto menjati samo da biste bili drugačiji. Ali, s druge strane, ja Radomira znam dugi niz godina, on ima samo jednu manu, a to što je možda bio u nekim trenucima, ne nekim trenucima, malo mekše prema ljudima. U principu da bi... Vi to nećete biti? Ne, neću sigurno. Znači, ja mogu budem malo mekan i sladak u odnosima, ali ako radimo, radimo. Jedno je rad, jedno je druženje i to su potpuno različite stvari. Samo me interesuje da se brzo radi i da se dobro radi. To je jedino što manje? Pa to je jedino što ću možda, i to mi i on sam rekao, znam da ćeš ti to da pritisneš mnogo više nego što sam ja. Hoćete li menjati odnos prema medijima? Pa kako da menjam odnos prema medijima? Ovo odnos je dobar bio kroz kampanju. Ne vaš, nego gospodin Nikolić je imao... Znam što me pitaš, šta šalim se. Da, hoću. Da, hoću. Potrudit ću se da... U skladu sa svojim obavezima imam što više vremena za medije, o to se vidi po mom nastupu. Juče, pretpostavljam, nije bilo novinara u Skupštini s kim nisam razgovarao. Odgovori u telefon, kameru ili diktafon. I danas sam, evo, prvi radni dan, još ga nisam ni priveo kraju, tek sam na pola, kod vas. Ajde za kraj večerašnje razgovora, tri prioriteta u narednom periodu. Tri prioriteta, komunalni, to smo rekli. Ali da su realni ostvarili u relativno kratkom vremenskom periodu, može tako? U relativno kratkom vremenskom periodu, tri prioriteta, meni je prioritet, znači komunalni, energetika, o tome smo pričali, infrastrukturni, saobraćeni, jeste povezivanje sa Moravskim koridorom, severna obilaznica je možda tu, ajde da kažem, terminski prihvatljivija, brža, i puno će doprinati daljem širenju i razvoju grada. I treći prioritet jeste da moramo da shvatimo da koliko god imamo infrastrukturnih i komunalnih problema, Kragujevac je grad, nije samo spavaona, mora da se bavi nekim drugim stvarima. Ja zaista ne mogu da se odlučim između dvorane Šumadija i stadiona Čekadača. A pritom bih zaista voleo da još više ulažem i u kulturu i u sport i trudit ćemo se da i toga bude. Imate li neku poruku za građane Kragujevca? Pravo da vam kažem, dosta poruka sam kroz prethodnu kampanju izneo i juče i posle sastanka. Ne znam. Vreme je, ja mislim, da nas gledaju što radimo. Vreme je da nas prate. Mislim da treba nas prate. To je razlog zašto ću biti otvoren prema medijima. I na kraju nekog našeg mandata da prosto procene je li to što njima treba ili nije. Nemo ništa specijalno drugo. Hvala vam na večerašnjem razgovoru. Hvala vam. Vama poslovni gledalci, hvala na pažnji. Ostanite naravno uz program Televizije Kragujevac. Prijetno večer.